vreme za našu gošću koja je, malo reći, lepa i vrlo ljupka i simpatična. Mi je čekamo već neko vreme, bila je i trudna, pa smo bili strpljivi i čekali da beba malo poraste, da bi se mama mogla nama ovde pridružiti. Pre svega glumica, tako je i znate, sa nama je lepa Nina Janković. E sada, Nina, pravo vreme da te pitam, jel se prezivaš i dalje Janković ili ne? Da. Zdravo, dodala sam. Dodala? Da. Koji ti je drugo prezime? Dičić. Dičić? Da. Dobro, ali u javnosti te svi znaju kao Janković, pa tako je i ostalo. Pa da, tako sam. Zato sam i dodala, da. Da. I imala sam ono, ua. Jesi imala ua na venčanju? Da. Eto, to je bilo jedino ua na venčanju. Jedino, da. Bito da ostalo nije bilo. Je bilo lepo. Jeste. Jeste. Da, davno, ali da. Davno, da. Brzo prođe u stvari. Da, da, da. Jel da? Brzo. Kako smo te prvi put zvali, znam da si bila i trudna, pa onda si se već i porodila. I dete sada već ima 9 meseci. Moram da vam kažem, sad ne znam da ćemo smeti posle da pokažemo na Instagramu, da ja dugo nisam videla ovako lepo dete. Toliko je meden, Vukašin. Vukašin, da. Oke velike, kosica, gusta, gusta, ja mislim da za 3 života neću imati toliko. Predivno ti dete. Hvala. Hvala. Kao trudili smo se. Trudili? Radili smo na tome. Ne znam kako, ali dobro, ajde. Bilo mi je lepo. E, dobro. Inače, ti si glumica, ali tvoj muž nije, on je bankar, ako sam dobro shvatila. I kako se slaže tako par koji, gde je neko iz umetnosti, a neko skroz, onako, egzaktno? Fenomenalno. Dobro. Ja glumim na poslu, on glumi kod kuće. Aha, to je to. To nam je, da. Kao opet imamo nešto zajedničko, ali obe volimo da glumimo. A to? Da, samo ja mislim na pravo mesto. A on kući, da. A mora joj negde. Da, da. Šalim se, ali super se slažemo da kucnem u drvo. 100 puta, da. Pa mislim da to jeste, da se različitosti privlače. Nina, moja draga, hoćemo li u kuhinju? Naravno. Pa ćemo usput onda i o svemu ostalom. Naravno. Poznata si po tome da se veoma lepo oblačiš i da vodiš računa o izgledu. Da. Skinuću prstenje, pošto sam... Lakše ti. Pa da, ovde, Aha. Da radim, da operem rukice. Operi, ajde, mada znam da već jesi, ali hajde kao i pred publikom. Ajde da bude, da. Da ne bude da ne peremo ruke. Da, da ne bude da ne peremo ruke, videla sam, da, da. Ej, malo, ne, ne, sa punčicom sam, izvini, pa ne, ja skroz. Izvini, dobro, okej. Sve sam ja ovo. Sve si pripremila. I ovo su čak i tvoji originalni recepti, dakle, stvarno ih praviš sama kod kuće. Ima čak 2, da znate. Zato što su laka, da, brzo, jednostavno, lako. Ove kuglice nisam pravila dugo. Kako se zove? Mislim, nećemo reći pravi naziv, jer onda je to neki brend, mislim, reklama, nego ćemo izmisliti... Tako je, nugat kuglice. Nugat, tako je, da. Nugat kuglice. Sve treba pomešati. Koliko čega? Imamo 150 grama lešnika. 150 grama lešnika. 100 grama ovih napolitanki sa lešnikom. A, njih si samo izmrvila u blenderu, jel? Da. A, to je dobra ideja. Vidiš, to nisam znala, ovo nisam znala ovako, da može... Da, ti ovo sad kao možeš da jedeš ili ti da mrviš ovde kada... Ne, ne, ne. Pa da se vidi razlika. Radiš to kod kuće. Da jedeš kad ga praviš. Pa da, moram da probam. Moram, moram. Kao da li valja keks. Kao da li valja keks. Da. Iskreno, da, ja nisam bila ljubitelj slatkiša dok se nisam porodila. Kako to, blago? Pa ne znam. Evo, ajde uzeti ovu kašičicu. Dobro, možeš tamo kako hoćeš. Pa ne znam. Blago tebi. A šta ti se desilo onda posle porođaja da si zavolala? Pa desilo se da sam se ugojila 27 kilograma. Molim? Da. Koliko? Kad sam zatrudnala. Do 9. meseca 27. Stvarno? Da, zato sam oprala ruke i skinula prstenje, jer ovo mora da se... Da se naravno. Da. Čekaj, stavila si samo tog nugat krema, koliko? 200 grama. 200 grama nugat krema unutra. Da. Čekaj, ali ja to nisam znala uopšte, mislim, nije nekako ni bilo, valjda, dobro, ja i slabo i čitam novine i sve ostalo, ali kako si uspjela onda da skinaš? Pa nije, zašto, zato što se u stvari nije videlo, jer ja sam pre trudnoće bila stvarno premršava. Ostala sam trudna sa 52 kile. Da, jesi baš mrša. Da, za moju visinu, mislim, to je strašno što tako ne deluje na kameri, ali uglavnom ljudi kad me vide uživo, kao, ja, pa ti si baš mršava. E, a čekaj, sada da se vratimo na temu ovu oko skidanja kilograma, pošto više ih nemaš. Šta si uradila? Pa ne, ne, imam. Pa deset, nemaš 27, izvini. Nemam, ne, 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 imam, imam sad... 61 kilo. Kako je otvorena iskra, da baš je super. Kao, znaš, ono, nekad... A to isto nije puno. Koliko imaš godina,
61 kilo. Nema bolje. Bolje kilogrami nego godine. A, žena se ne pita za kilo. Ne znam. Okej, koliko imaš godine? 61 kilo. Bolje to nego godine, jeste? Šalim se, imam i 30 godina, kako ne znam. Ja ću sve da kažem, piti. Reci sve što imaš, neki ide život. Sve kao da. Ona, znaš ono, što te briga, udala se. Da, sad mogu. Samo što hoćeš. Sad mogu i do 70. To. Kako te briga. Imala sam stvarno problem da se ugojim. Ja sam htela da se ugojim. To pre trudnoće. Da, pre, ali prosto... Ja mislim da i moj način života i tempo, da mi prosto to nije dozvoljavalo. Evo, ja kao sad pravim ovako kuglice. Samo ih, ono, met. Da. Mogu ti pomognem, ja? Pa možeš, da. Viješ, imaš džep pravilno, pametno, pa se stavila svima. Da. Ali, evo, ja, na primjer, moju burmu i verenički prsten ne mogu da nosim, jer su mi prstići i dalje malo. A stvarno? Da, ne znam kako. To je, mislim, to je do... Muša, nisu ti baš. Kako su ti ne bili pre? To je to. To je to. Okej. Kao, u stvari, sad izgledam normalno. Kao, zato sam došla. Znaš, kao sad. Pre sam bila premrša, a onda sam bila malo premrša. A onda sam bila... E, sad kao... Ne, stvarno izgledaš dobro. Sad izlazim u javnost. A jesi li se trudila da smršaš poslije ili samo od sebe, ono, aktivnost, dete, trči... Pa iskreno da, nisam se trudila. Evo, da bude dosta. Pošto imamo i drugi. Da, dosta je, upravo si. Nisam se trudila. Zato što... Ja nisam baš u tom fazonu, iskreno, da... Sad mi je trenutno bitnije dete i da budem sa njim nego da idem u teretanu. Ići ću kad dete krene u vrtić. Tako je, kad budeš malo više vremena. Pa tako je, da. Sad, mislim, mi je to gubljenje vremena. Sad ako ima malo stomak ili, ne znam, podbradak... Zar je smak sveta? Mislim da nije uopšte smak sveta. To je na kratko. Da, nisam te u stvari ni poznavala, pa nisam ni znala da si tako jednostavna i iskrena. I baš mi se dopalo što si rekla da imala sam 27 kila viška, pa šta? Zato što svi misle da mi koji smo na televiziji da smo uvek sve savršeno, uvek sjajno, ni sa čim nemamo problema. I baš ti hvala što pričaš o tome, ozbiljno. Pa. Takva sam. Ne, odlično, pa nisam znala. Praktično. Šalim se. Ovo iskreno moram da kažem da sam dobila savet od vaše jedne divne kuvarice. Dobro. Da, eto, tako mogu da uvaljam i u... Lešnik prvo? Da, prvo u lešnik, pa onda da se ubaci ovdje i onda se dobija taj neki... kao nugat kuglica, vidjet ćete u stvari na šta vas podsjećaju. Da, jasno mi je na što misliš. E, a pred nego što krenemo na drugi recept, tako dok malo valjamo kuglice, da mi kažeš i za posao, vratila si se. Jesam, da. I gde možemo da te vidimo? Možete u Zvezdara teatru. Igram u predstavi Hipnoza jedne ljubavi. To ako niste imali prilike da pogledate, evo moja topla preporuka. Igram u predstavi Ana Karenjina u Madlenijanumu. Da, to isto znam. I to iskreno moram da priznam da sad je osjećam nekako. Sad se razumeš u stvari. Da, sad je mnogo bolje razumem da kad imam dete. Mnogo, mnogo bolje. Znači, potpuno druga priča. Jest. Eto. To i vratila sam se u predstavu, to sam igrala u januaru, sad prvi put, posle godinu i nešto, Upoznaj mog tatu, to je u pozorište Slavija, eto tamo sa Katarinom Kićom Gojković, Šepetkovskim i Andrijom Daničićem, znači to je... Mala, ali luda ekipa skroz. Takva i predstava. To ste lapidu, znači takva i predstava. Takva i predstava. Dobro. Eto, baš lepi preporuka. Da, mi smo ovo napravili. Ne mora do kraja, to je to. Mislim, možemo mi sad ovdje da napravimo još ali tamo će se provaditi dok napraviš ovaj sledeći. Da, inače da, ovo sad treba da se stavi u... Frižider. Frižider. A... Mi smo to već uradili. A, ti imaš gotove? Da, da vam pokažemo kako izgleda i gotove. Imamo i gotove, ali evo da vidite. Nisam ja znala da ti imaš gotove već. Pazi sad kad budeš da.
da vidite da nije teško, a da smo stvarno mi pravile, to je bitno. Jeste, tačno. A stvarno nije teško. E, dobro, sad ćemo da probamo. Da li ima neko ko želi... Da proba? O, je zbog Nine ili zbog kuglica? Zbog jednog i zbog drugog. Ajde onda. Mikrofon u ruku, pa dođite. Ja ću tamo nove da povećam batu za ovo sledeće. E, da, može. Da ja pređem na ovo odmah ili da čekam reakciju, da vidim. Reakciju, molim te, Nina. Ako nije dobra, reaguj. Mislim da će želiti da ti... Izvalite. Hvala, lepše. Hvala vama. Gledajte u kuglicu, ne u Ninu. Šta će reći muž? To je njegov problem. Njegov problem. Svaka čast. Može da prođe. Ne da može da prođe, nego desetka. Desetka. Hvala. A za Ninu? Evo, pa... 11. Hvala. Evo, ponesite tamo i... E, tamo koleginicama. Bravo. Hvala. Eto, nema na čemu. Eto, Nina. Ti 11, kuglice 10. Što ćeš bolje. Hvala. Tako sam se i nadala. Je lako, ja se nalažemo. Zato ja sam ovo spremala. U stvari. Od prvog dana kad ste me zvali, ja sam vežbala. Učila kada. Znam da ti nisi ta došla, nego sada. E, šta je ovo drugo? E, ovako. Ovo su priganice, ovo je recept, svi znate da za moju koleginicu Draganu Dabović i da smo nas dve kume. E, ovo nije njen recept jer ona nema pojma ovo da spremam, odmah da vam kažem. A zašto je pominješ? Ovo zna njena rođena sestra, Maja. Dobro, ću pozdrav Maji. Pozdrav Maji, ovo je njen recept. Dobro. Evo, stvari, prvo ću umutiti jaje. A ovde imam... prašak za pecivo, kesicu i kesicu vanilinog šećera i to pomešati sa brašnom. Okej. Dobro, savladala si recept. Da, da, da. Bolje je to pomešati sa brašnom, a da nekad kad se zaboravim, naravno... Naravno, samo se doda. Da. Jaja ide koliko? Idu dva, ali kao mala su, mada ja ću probati sa dva. Pa da vidim ako mi bude... Ali neće, to je to. Ko to hoće da dođe? Ko se tamo muva? Ko se to šunja? Neko se šunja sve vreme. Ko se šunja? Češ da dođeš kod nas? Da upoznaš Ninu, hoćeš? Dođi, ajde. Dođi. Dođi da upoznaš Ninu, ajde. Ej, ja. Evo ti snajka. Lepotice. Ovdje je neka slatka devojčica. Ja sve vreme vidim da ona gleda šta se ovdje dešava. Ti gledaš kako se ovo pravi? Ovo je Nina, znaš, i ona pravi ovdje divne kolačiće. Hoćeš ti da probaš neki? Da skinemo jasnicu. Bi probala kolačić? Ti da probaš kolačić? Ajde. Hoćeš ovaj ovdje, vidi. Koji je napravila. Može? Nećeš taj. Pa to je čokolada. Nećeš. Hoćeš keks ovaj? Hoćeš. E, sad Nina, pričaj dalje. Da, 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 evo, ništa, ja sad mešam. Mešam. Mešaj. Dakle, stavila si dva jajeta za sad. Da, da, da. Ide 20 kašika brašna, prašak za pecivo, vanilin šećer. Dobro. Sve ćemo to ovako. Zajedno. I taman dok ti to mešaš, da te pitam hoće li biti nastavka Ubice moga oca. Hoće, nadamo se da... Četvrta sezona, bi trebalo da se snimi dve šolje jogurta. Dve šolje jogurta. Četvrta sezona bi trebala da se snimi ove godine. Pa, eto, jedva čekamo svi. Da, znam da ima i nešto novo u najavi, ali ne smiješ mnogo da pričaš, tako da samo ćemo reći šta. Pa da, ima nešto novo, nešto... Mislim, nadam se da će biti divno, pošto je takva ekipa, ali ne smem da pričam o tome, jer smo mi malo... Da, da. Sujeverni, kako se kaže. Kaži, ti hoćeš da me pitaš nešto? Šta? Ja volim žutu boju. Voliš žutu boju? Ja? Si videla ti to. Vidiš kako i Nina ima na suknji isto žuto. Mi smo se dogovarale. Da. Da budemo žutom. I ti imaš malo na ovoj ptičici žuto. Evo, tu ti je. Jel da? Imaš i ovde. O, da. Na veverici. Kako se zoveš? I ovde i ovde imaš. Imaš i to i to. A kako se zoveš? I ovde. Filimona. Filimona? Filimona? Kako lepo ime. Još nisam upoznala nekog ko se tako zove. Nija isto. A, to?
prvi si put. Si prva Filimona koju ja poznajem. Ajde, Filimona, idemo na ovaj deo. Da. Da vidimo, jesi jela neka prigalica? Moj ukus bio malo još malčice ređe. Trebalo ali, da bude. Ali dobro je. E sada, čime stavljaš to unutra? Ja stavljam sa malom kašičicom. A, otegni onda, aha, evo ih. Aha. Nemoš tako, Nina. Ovdje se ovako. Ne, ne, ne. Ne? Aha. Ta, molim te. Opa, ovo kako je kuklo. Čekaj, otvori mi rebro. Hoćeš, svi to žele da probaju. Ozbiljno ti kažem, slobodno. Ajde, ajde. To nema ko ne žele. Da, da, da. Tako. Morat ću da napravim ovako kao neku. Da, jednog dana. Da, jednog dana. Da. To su kao male krofnice, znaš? Da. Če da probaš? Nećeš. I ovo može da bude i slatko i slano. Možete da mažete sa čime god. Ej, znam to. To moja kuma isto pravi. Vidiš isto kuma, ha? Da. Samo se zove Ana. Ovo nje sam to naučila. I to sa slatkim i sa slanim, ne znam što je bolje. Da, sa džemom domaćima koji imate, moja mama pravi. Ja imam kod kuće. Ja imam kod kuće. Šta? Krofne. Krofne imaš kod kuće? Da. Blago tebi. A ja imam Ninu da mi pravi krofne. Viš ti to? Da vidiš. Možda da, malo se više blago tebi. To je ti lepo imati nekog da ti praviš. Jo, jeste da znaš. Vidi, princezo, morat ćeš samo na kratko dole da bi ja mogla da pokažem. Evo ovako. Pogledajte ovo čudence maleno kakvo je. I imam isto jednu jako zanimljivu, što Mateja i ja šta smo krenuli od prvog dana, da otvorili smo Vukašinu mail i šaljemo mu snimke, kakva slike, ideja? Sve nešto šta je nama zabavno. Mislim, kad bi mu slala svaki dan, Zatrpala bi. I Bog za uvek. Da. Ali tako mogla, dobra ali ideja. Tako ponekad to kad je nešto. Evo, na primjer, bili smo skoro kod Ivana Mihajlovića, mog kuma, koji mu je svirao gitaru. Da. I to je... on se tresa od sreće. To uzbuđenje, to... Koliko mu se dopalo? Koliko je on uživao. Pritom ne gleda u Ivana, nego gleda u njegove ruke i ovako sav treperi. Ja rekao, Ivane, prekini, molim te. Dete kako deca u trenutku osjećaju da, stvari. Da. Tako da možda bude i neki sičar. Ko zna, ali mi je jako dobra ideja. To je kao neka vrsta modernog spomenara. Pa jeste, da. Dete tu sve šalješ na mail, te bitne stvari. Da, zato što ne znam, ono izgubiš telefon, nestane ovo, ono odjednom nešto se pokvari. Baš dobra ideja, to ću da radim. Sam malo zakašnjenja, ali hoću. Samo ti pravi, ja jedem, Nina. Da, slobodno. Ja što se zove. E, samo isto da ne ostanu žive unutra, onda ja sam smanjila, ali pa kao malo duže da se... Nisu žive. Jel nisu, ali dugo nisam jela. Dobra ideja. Nadam se da te nećemo sljedeći put čekati 2 godine. Nećete, da, kao sad sam se opustila. Dokazala i pokazala da si praktična, nema ti vrtanja. Pa molim. Aj, kad smislim neki novi recept da je ovako jednostavno, mada i kod vas se stvarno sve već spremalo, znaš, i to je isto nezgodno. Ja sam želela još svašta da vam pokažem, ali već su spremali neki, pa onda... Da, zbog toga. Da, nema veze, doći ću ja pravim odličan kuglov, pa sad nemoj nikom da dozvoliš narednih 4 meseca, na primjer, da pravi kuglov, pa ću onda ja da dođem da napravim kuglov. Pazi što si rekla. Baš. Dobro. Nina Janković bila je sa nama. Na naše veliko zadovoljstvo. Stvarno si jako simpatična i preskoro ti hvala na svemu onome što si pričala onako otvoreno. Hvala. Hvala tebi na pozivu. Oduvek te zovem.